Pauze nisu preduge, ali nadam se da imate bar dovoljno vremena da se malo natankate i popričate. Kao što ste videli na registraciji, svi ste dobili po voucher za pivo i za kafu. Naravno, iskoristite ih kad god želite. Nakon toga će, naravno, moći da se kupi bilo šta od pića na samom šanku. Sljedeći naš govornik je Petar Donić i nastavit će jednu debatu koja već dugo postoji na našoj sceni između outsourcinga i product kompanija. Izvoli, momče. Hvala Nino. Pre nego što krenem, dobio sam instrukciju od devojke koja radi public branding da treba da snimim sebe i vas. To je istina, da. Tako će onda i biti. Hvala na savetu. Kao što Nino je javio, temu koju sam odabrao danas jeste da porazgovaramo malo o outsourcingu. To jeste kontroverzna tema kod nas u društvu, generalno iz prostog razloga zato što smo mi, kao i svi koji su izgradili svoj IT, izgradili smo ga na outsourcingu. I pred nama je u suštini raskrsnica da li ćemo uspeti da odemo korak iza ili nećemo to uspeti i vratit ćemo se nazad odakle smo krenuli, pogotovo u današnjem svetu koji je vrlo neizvestan. Tako da će to biti moja današnja tema. Naravno, isto kao i Mališa, slobodno pitanje mogu i u trenutku bilo koje od konkretnih podtema koje ću obraditi. Diskusija je dozvoljena odma, nemam mnogo materijala da prođem, odabrao sam da budu slike koje ilustruju kontekst, a da bude priča u prvom planu. Kratko ću se predstaviti, za one koji me ne poznaju, bavim se preduzetništvom od svoje 17. godine. Ja sam silom prilika krenuo se bavim preduzetništvom, naime, moj otac je takođe bio preduzetnik i on je odlučio da sa svojim partnerom 10 godina ne razvija svoj biznis, zato što su bili najbolji. I u jednom trenutku više nisu bili najbolji, njihov biznis je pukao i mi smo izgubili sve. I kad sam ja imao 17 godina, mi smo iz jednog blagostanja prešli u veliko siromaštvo preko noći. Ima ona jedna izreka da Bog da imao pa nemao, ja sam tu lekciju sa 17 godina naučio i preživao i ja sam tad počeo takođe da se bavim poslom. Umeđu vremenu sam bio na ETF-u, imao sam 3 neuspela startupa, pokušavao sam, razumeo sam odmah da je biznis važan i da je biznis dobar i da se treba time baviti. Tu sam puno naučio, umeđu vremenu sam postao i konsultant za digitalnu transformaciju 2018. najmlađi u ovom regionu Evrope, imao sam jedan exit i jedan merger. I sada imam 31 godinu i za 14 godina posla, sada se nalazim u kompaniji Diversity gde sam partner i tu se bavim business developmentom i strategijom. U suštini pokušavam da naš takođe outsourcing model od koga smo krenuli transformišem u nešto što je više na value add skali, znači što je, ja kada sam došao u firmu, mi smo se bavili klasičnim team augmentationom, sada to ne radimo više tako, sada radimo digital product development za konkretne industrije i niše, tako da smo već korak jedan otišli napred, a cilj nadalje nam je da radimo konkretne proizvode i na tome sada i radimo. Tako da meni je ova tema lično vrlo i simpatična i važna i bliska srcu, zato što smatram da je krajnje vreme da počnemo da radimo za sebe i da bogatimo sebe i naše tržište, a ne one za koje mi pravimo proizvode na kraju dana. E sad, pre nego što nastavim, da li možete da dignete ruku svi koji radite u outsourcing firmi ili imate outsourcing firmu? Dobro. Dobro. A svi koji radite u proizvodnoj firmi ili imate proizvodnu firmu? Dobro, otprilike pola-pola. A da li možete da dignete ruku svi koji radite za evropsko ili američko tržište? Da, većina. A da li ima neko radi za kinesko tržište? Nula ruku. Dobro, to je meni lično zanimljiva tema, o tome ću na kraju. Ok, znači svi u suštini radimo ili proizvod ili outsourcing i radimo za tradicionalno zapadno tržište, Amerika ili Evropa, odnosno, da kažemo, globalni zapad, što bi se reklo. Ja ću krenuti sa prvim delom, rekoh, nemam tezi, imam samo slike. Prvi deo je vezan za to zašto bi neko uopšte radio outsourcing, znači zašto bi neko outsourcao, šta su benefiti. Ovaj sledeći segment ćemo konkretno posvetiti isključivo razgovoru iz ugla naših klijenata, znači ljudi koji nama outsourcuju posao. Šta su benefiti outsourcinga za njih, iz njihovog ugla?
Benefiti su da, naravno, prvo i osnovno, ne možemo pobeći od toga, možemo se pravimo da nije tako, ali tako jeste na kraju dana, jeste neka cost effective priča. Šta to znači? To znači da i oni mogu da zarade ako outsourcuju, a i mi imamo maržu da možemo da zaradimo ili potencijalno napravimo firmu oko toga. To je osnova. Posle ćemo doći do toga zašto je to problematično i zašto je to danas posebno problematično. Sledeća stavka iz njihovog ugla zašto bi neko svoju tehnologiju nekome prepustio jeste činjenica da oni mogu da dobiju jako dobar tim, znači veliku vrednost, za komparabilno konkurentske pare. Oni to realno ne mogu dobiju ni u Americi, ne mogu dobiju ni u Evropi pretežno, sada se to polako menja, što znači da mogu dobiju određeni kvalitet. Sledeća stavka, jako važna takođe, jeste činjenica da oni ne moraju da prave taj tim i da ne moraju da skaliraju taj tim. To je sve nešto što mi preuzimamo kao odgovornost na sebe za tu razliku u ceni, da ne kažem maržu. Takođe, ne moraju da se bave tom kompetencom. Znači, sad ako smo mi partner of choice zato što imamo neku tehnologiju ili određeni know-how, naš posao je da taj know-how nadograđujemo, da ga produbljujemo i da se bavimo akvizicijom ljudi koji to imaju, što znači da oni pretežno ne moraju ni da se bave HR-om tih ljudi. Znači, to su sve neke stvari koje oni prepuštaju nama, odgovornost je na nama, mi za tu maržu moramo i trebamo sposobiti te module u firmi da bi to moglo da raste, da se razvije, pa tu onda dolazi recruiting itd. Znači, celokupan people ops deo spada na nas, kao i tehnološko bavljenje time. To je posebno važno za startupe koji tek kreću. Oni kada bi krenuli se bave time, to bi njih ugušilo, što znači njima se isplati da rade sa nekime ko to može da preuzme ili ko je sebi izgradio da bude fabrika za to ili velika firma, pogotovo ako je velika firma, ima puno ljudi, on ima jednu mrežu kompetenciji i oni mogu brzo odgovore na izazove. I posljednja i najvažnija stvar za njih u ovoj žurci koja traje na ovim novim talasima jeste činjenica da outsourcing partner njima može da obezbedi brz go-to-market. To je sad naravno u teoriji tačno. Oni kada bi zapošljavali te ljude, formirali te timove, učili taj posao i posao o svom proizvodu, to je dupli posao, zašto oni ne bi samo radili jedan posao? Ako je time to market brz, oni mogu brzo iteriraju sa nama kao partnerima, to njima znači, oni se fokusiraju na korisnika, klijenta, na to šta je vrednost, šta je suština u suštini, a mi možemo se fokusiramo na elemente proizvoda tehnički ili na sam proizvod, ako nam dopuste da preuzmemo i produkt, što svako ko je outsourcing firmi zna, da je dosta teško ostvariti sa partnerom, neka čak i nemoguće, oni žele da zadrže ono što oni smatraju da je njima najvažnije. E sad, ovo su benefiti za njih i sve ono zašto oni odlučuju da to urade. Ajmo sad da vidimo drugi deo priče, šta su problemi. Znači, što je outsourcing loš iz njihovog ugla, šta su neki ono skriveni troškovi, izazovi, zašto outsourcing može iz ugla našeg klijenta da krene naopako. Pa, prvo i najvažnije, jeste kultura i komunikacija. Svako ko radi sa Amerikom, manje sa Evropom, tu smo slični, ali pogotovo ko radi sa Amerikom, videće da tu postoje jasne razlike. U proaktivnosti, u stilu komunikacije, u pretežno razgovoru o problemima. Oni su pragmatični, brže identifikuju probleme, imaju diskusije na tu temu, stalno postoje prigovori da mi ne voicujemo concerns up front, stara srpska reč, da ponekad nešto prećutimo, da imamo izazove u tom nekom smislu. S druge strane, drugačije su neke i radne kulture. Druge stvari se vrednuju. To naravno ništa ne mora biti problem dok je talas u zanosu, dokle god oni benefiti sa prethodnog slajda outvejuju ove kostove o kojima ćemo pričati. Druga važna stvar koja njima, partnerima, može da bude izazov jeste security. Nekada se to radi sa računara koje oni moraju da šalju iz centrale, mora se postaviti VPN-ovi, mora bude u određenim regionima, na određenim sistemima, to se podebljava, povećava troškove. Ali opet kažem, ako su prethodne tačke veće u vrednosti od ovih, to je sve u redu. Naravno, ako se go-to-market poremeti, znači brzina go-to-marketa smanji, to je onda opet izazov. I sad sam ja malo kao mališa, moram da pogledam na sekundu.
zamislio sam se, a to je uvek najveći problem u prezentaciji, da ako se odnos kvaliteta i cene poremeti, znači ako plata nešto previše malo, misleći da je to dobro, to recimo često mi dobijamo kada preuzimamo projekte iz nekog indopacifičkog dela i regiona, dobijemo kod koji je loš, oni su ga jeftino platili, ali s time su dobili i loš kvalitet. To isto može biti izazov. Skriveni troškovi, implementacije rešenja koje pravimo, troškova obuke ljudi i samog putovanja. Često klijent voli da neko dođe, da mi odemo, da budemo integrisani u ono kako oni rade. To su sve neki troškovi koji su njima ne tako jasno vidljivi odmah. I, naravno, najveća stvar koja njih brine je vendor locking. Odaberu nekog i sada su osuđeni na njega na duže vreme. To njih sve u nekom inicijalnom pušu odagnava da odaberu bilo koga, ali oni ipak to rade. E sad, to je sve do relativno skoro bilo i uvek će biti tačno, odnosno uvek će biti tačno, ali do relativno skoro nije bilo problematično. Zato što one prve stavke su bile mnogo veće u vrednosti od ovih drugih stavki, to se nije primećivalo, business as usual, nastavljamo, problemi se rešavaju, komunicira se, dobija se feedback, idemo dalje. E sad, umeđu vremenu, kao i svako tržište koje napreduje, cena rada je dosta skočila, očekivanja su porasla, sve one negativne stavke su se pojačale, znači po definiciji rada, a desili su se neki globalni pa i trendovi i promene koji ovaj celokupan model dovode u pitanje u svom suštinskom smislu. Pitanje, koliko ljudi zna šta je ova zgrada? Šta ona predstavlja? Verujem da zna više sigurno nego što je diglo ruku, zato što se ne vidi zastava na toj zgradi, pa možda izgleda kao da je iz Nemačke. Ovo je zgrada federalnih rezervi u Americi. Mališa je pričao malo pre o tome kako celokupan Web3 blockchain pokret koji hoće da decentralizuje nešto je centralizovano, je služio da da promes toga da sada više financije neće biti rukovođene iz nekoliko manjih centara, da će imati priliku da privatno rukovode svojim sredstvima. To se nije desilo u nekom suštinskom smislu, nije se desila proliferacija toga na način na koji bih i ja volao da se desilo. Tako da ova zgrada koja predstavlja Fed, Federalna rezerva u Americi, još uvijek ima ogromnu moć. Zašto je ona važna i zašto ona ima ovde posebnu svoju sliku? Do 2022. sa izuzetkom 2018. Fed je držao kamate na ispod 0,1%. Znači, oko 0,1%, neka 0,08, neka 0,02, malte ne 0%, osim 2018. kada su bile 2%. I to je sve bilo od 2008. nadalje, posle prvog velikog quantitative easinga, kada su oni upumpali ogromnu količinu para u ekonomiju da bi spasili banke, da ne bi propao sistem. Od tad nadalje su kamatne stope bile jako niske. Šta to znači? Svi mi koji radimo sa Amerikom i Evropom, ali sve to u finansijskom smislu jedan sistem, smo uživali benefite jeftinih para. Šta to znači? To znači da bilo ko pozajmi 1 evro, on mora da vrati kamatu od 0,01% na taj 1 evro. Faktički, pozajmljivanje novca je bilo besplatno. Amerika, kakva jeste, ima ogromno i potentno finansijsko tržište, svi su birali plodove toga, uzimali su jeftini novac, taj jeftini novac se koristio da pravi projekte, sami sigurno iz priče i neko možda i zapravo koji je išao da pičuje kod VC-eva u bilo koji od start-up centara u svetu, je znao da u jednom trenutku je postojalo vreme da ti samo kažeš ključnu reč, kao recimo što je sad AI, u tom trenutku, bilo koji trend koji je bio tada aktivan, ti kažeš ključnu reč, oni kažu evo nikakav problem, izvolite novac. Zašto? Zato što oni znaju da je taj novac jeftin, oni igraju igru velikih brojeva, VC-evi računaju da će 1 od 10, 1 od 100, zavisi od fonda i apetita investicije, da napravi veliki povrat i oni su jako puno, veliku količinu para pumpali u sve ono što je bilo tehnološka inovacija. Kakav to ima efekat na nas? Tamo se stvara velika potražnja, postoji veliki apetit za investicijama, bilo šta što je moderno tehnološki ima promis da će da spasi svet, ko ima dobru viziju dobije pare. Oni gledaju, aha, kako sada da dobijemo dobar kvalitet za još manje para,
dešava se outsourcing, ogromna količina projekata prelazi u outsourcing centre kao što je Srbija, kao što je Ukrajina, kao što je Belorusija, sad govorimo o Evropi konkretno, i naravno drugi po svetu, Istočna Azija i ostalo, i radi se. Raste se. Siguran sam da mnogi razmišljaju, trajeće zauvek. Što bi rekli u našem narodu, ova firma samo raste. I 2022. se to menja iz nekoliko etapa. Danas su kamatne stope 5,5%, što je jako puno. Najviše su bile 70-ih 20%, to je bilo 10 godina stagflacije, užasan jedan period, na koji trenutna tendencija globalna liči da će da se to možda ponovo i desi. I šta to sad znači za sve nas? To znači da više nema investicije. Dosta je teško dobiti investiciju. Mora biznis plan da bude jako dobar. Nema više tih besplatnih para. Firme sada gledaju da li investiraju u ovo, da li ono, da li im zapravo trebaju ovi fičeri koje su mislili da im trebaju, da li možda malo da kapitalizuju s ovime što su već napravili. Znači, donose se razne odluke u kontekstu novca, određena kontrakcija se dešava i sada, posle dugo vremena, ima više talenta na tržištu nego što ima posla. To za neko ko se dominantno bavi outsourcingom kao, u smislu tržišta kao Srbija, je problem. Dodatno, što će tek uskoro da se vidi kao još veći problem, jeste taj AI bubble u investicijenom smislu. Sada svako ko doda placeholder name AI ispred svog produkta, od VC-a dobija novac gotovo izvesno. Lično imam iskustvo sa jednom ekipom iz Amerike. Oni imaju agenciju koja se bavi AI, znači čak nije ni SaaS. Oni su dobili 7 miliona no questions asked, evo izvolite. Due diligence se ne radi, niko to ne proverava, niti kad bi krenuo da provera, bi imao neki način to da proveri. Masa toga su integracije sa OpenAI-em ili bilo kojim drugim open source AI sistemom. Da li će neki od tih proizvoda napraviti stvarno pravu dodatnu vrednost, to ćemo vidjeti, ali u AI idu investicije, što dodatno pravi problem, jer sada svi imaju interes da možda predstave sebe kao AI kompaniju, ako suštinski nisu, dobit će pare. Pitanje je šta će biti posle, jer nije ni dobiti pare uvek blagoslov. Ima jedna indijska izreka koja sad malo je vulgarna, ali ona kaže, nije svako ko te pohvali tvoj prijatelj, nije svako ko te pokudi tvoj neprijatelj. Ja sam sad parafrazirao, ona malo drugačije zvuči. I to je današnji svet što se financija tiče. E sad, nažalost, nije to jedini trend danas u svetu koji je aktivan. Ima i drugih. Ja sam razmišljao koju sliku da stavim za ovo, pa sam gledao da izbjegnem neku ratnu sliku, ima ih jako puno dostupnih danas, ali ja u suštini imam osjećaj da naš svet nekako ovako izgleda i imamo par nekih ljudi pokušavaju da ugase taj požar i otprilike efekat je isti kao i kod ovih vatrogasaca. Osim što imamo bear market trenutno aktivan, znači više nije investicione oriented bull market, idemo investira se, nego sada je defanzivna igra. Imamo i nekoliko globalnih žarišta što se tiče rata, što se tiče preraspodele supply chainova i što se tiče, mogu otvoreno da ga nazovem i tako, neke vrste tehnološkog hladnog rata između Amerike i Kine. Šta to ima dodatno, kakav to ima dodatan uticaj? Ima uticaj da svako ko se bavi biznisom sada više priča jezikom rizika nego jezikom prilika. Znači, sada ćete čuti na sastancima mnogo češće risk mitigation strategy, u RFP-u će klijent automatski napisati koja je vaša strategija za otklanjanje rizika, koje vi vidite rizike, manje će se pričati o prilikama. To je sve za tradicionalno outsourcing tržište veliki izazov, zato što outsourcing je baziran na kontinuum rastu, rastu očekivanja, rastu plata, a na kraju dana, ako se to ne konvertuje u neku veću dodatnu vrednost, kao i svaki balon može da pukne. Što je priča rizika vrlo problematična ovde? Zato što su dve strane sada vrlo jako ukorenjene, u smislu partner-klijent. Sve manje postoje otvoreno poverenje, vi samo kažete, oni kažu može, sad se mora da se dokazuje.
sve mora da se argumentuje tri puta više. Svaka prodaja je teža pet puta. Osim što naravno ima talenta koji je more readily available. Efekti ovoga, ja mislim da većina vas sada to i vidi, layoffs, firme koje nisu napravile efikasan model u smislu organizacije, efikasan model u smislu podele i raspodele rada i efikasan model koji ima pozitivan efekat na maržu, govorimo o outsourcing firmama, mnogi od njih će ostati bez posla ili će se ugušiti sa poslom koji imaju, prosto servisiranje posla neće biti više viable, ili će samo ostati bez posla. Do pre nekoliko godina je bilo nezamislivo da klijent iz Amerike u Americi otvori development center. To se sada dešava. Bilo je nezamislivo da oni u sred projekta izađu i promene partnera. To se sada dešava. E sad, ja sam ovde malo naplašio, ali to mi je bio i cilj. Zašto? Zato što kroz prethodnih 10-12 godina svi smo naučili da radimo vrlo, vrlo dobar posao za drugog. Što je u redu, to je prvi korak. Mnogi su tako krenuli. Poljska, Rumunija, govorim neko ko je nama u neku ruku potencijalno uporediv. Ali ako napravimo naredni korak, o kome ću pričati isto sada, za koji ja smatram da smo i više nego talentovani, kompetentni i zreli, čak možda i prezreli, možemo o tome da pričamo, i dovešćemo se u situaciju da će nas price outovati neko ko sada pokušava da bude sledeća nova outsourcing lokacija, ko će imati svaki mogući podsticaj da bude jeftiniji, brži, da radi 600 sati više dnevno, da preuzima dodatne rizike, a to je danas posebno važno, kažem, zato što se dešava određena vrsta učaurivanja. Ljudi su uplašeni, rizik je velik, percepcija rizika je još veća, svuda oko nas neka nestabilnost i ljudi razmišljaju kako da diriskuju. Globalni igrači isto imaju problem da investiraju zbog prethodnih trendova. Oni sad gledaju, aha, da li su mi ovi blizu, šta ćemo ako se desi rat, kako ovo, kako ono. To sad neke konverzacije koje se dešavaju u korporacijama, to sad sve inhibira budžete i ostalo. Šta je put napred? To je sledeće u suštini pitanje posle ovog, nadam se, efektivnog fear-mongeringa. Hteo bih da završim, pre nego što krenem u diskusiju, sa jednim pozivom na akciju. U suštini, ovo je jedan normalan put koji su mnogi prošli, ništa strašno što se toga tiče, ali moramo promeniti paradigmu. Moramo da vodimo drugačiji tip konverzacije. Dosta dugo smo radili proizvode za druge, mi to znamo da radimo. Ne treba manjak samopouzdanja ili manjak inicijative ili neko stavljanje sebe u neku kutiju da nas spreči da se mi bavimo proizvodom. Nije teško. To naravno, najpre, ovo što govorim, najviše treba bude upereno na ljude koji su vlasnici firme. Znači, ljude koji su već bili preduzetnici, koji su se povukli i sad su vlasnici. Vreme je da se vrate nazad u igru. Ljude koji imaju dugo outsourcing kompaniju, imaju talenat, vreme je da rizikuju. Sad više nego ikad. Da prave spin-offe, da prave nova partnerstva, da prave partnerstva sa klijentima. Da odu preko, da investiraju u prodaju, da investiraju u produkt, da investiraju u marketing, da nađu stručnjake za product market fit, da pričaju sa investitorima, da sami možda postanu investitori. Vreme je pogodno, ja čak smatram da je i neophodno, u smislu when life throws you, gives you lemons, create a lemonade. Šta hoću time da kažem? Jeste, teško je, ali to je samo još veći povod da se još više uradi. Da se pokrene novi jedan ciklus preduzetništva i da mi kao tržište transitionamo u neku vrstu
produkt huba koji sada može da servisira i globalne proizvode. Naravno, ljudi koji to već rade, samo nastavite, vaše iskustvo je jako važno i treba da pomogne outsourcing firmama da naprave tranziciju i da pokušaju da servisiraju svoje klijente na bolji način, odnosno da pokušaju čak da servisiraju zajedno sa klijentima njihove krajnje korisnike. Kod nas na tržištu fali gomila proizvoda, u regionu fali gomila proizvoda, može već tu da se krene, a da ne pričam da je tržište samo ogromno, Amerika ima jako puno prostora za dodatne proizvode, uzmite bilo koju industriju koju radite, malo zagrebite ispod površine, uradite malo market researcha, vidjet ćete masa industrija su dinosaurusi koji su nastali na nekom prethodnom ciklusu i tu treba da se desi transformacija ili digitalna transformacija ili cloud migracija, bilo šta. Prostora za proizvod stvarno ima jako puno. Eto, ja mislim da sam to je to, ostalo mi još 2 minuta. Hvala, nadam se da sam vas inspirisao, malo uplašio, ali u isto vreme motivisao da vreme je sad. Hvala. Hvala na inspirativnom predavanju. Da, što se tiče outsourcinga, ja mislim da za sve nas, ajde sad pričam individualno, neću ime svih, ali bez toga ne verujem da bi učili, da bi saznavali i da upravo outsourcing je meni omogućio da stvaram i srađujem s ljudima širom sveta, Amerike, Evrope, sad se to kao ponavlja, da, ali jeste, i to je najglavnije. I vi onda, zahvaljujući tome i zahvaljujući open source entuzijastima, bez kojih ne bi mogli da imamo uopšte internet kakav je sad, mi ne bismo mogli da učimo. E sad, recimo, ja sam situaciju, pošto sam predavala teme, Bootstrap teme, zapravo Kanađani su prvo uzeli, i onda su kupili Rumuni i zezali star. Recimo, nisu više PayPal, nego FastSpring, i to je nekako postalo malo, vi tu prodajete te proizvode, ali oni nisu napravili taj marketing kako treba, i zastali, a Kanađani ne funkcioniše, kupuju nešto drugo. Upravo to, takvo je njihovo tržište. Ne funkcioniše. Idemo to. Jedan sajt, posle 3 godine, drugi sajt, posle 3 meseca, treći. Malo su tu Evropljani tako nekakvi, a opet Amerika spori. Tamo negde. Da, potpuno spori. Da. I nekako im je sve skuplje kad im kažete, ma to je skupo. A opšte bi si kod njih znamo standardi sve. Tako da kako sad savjetujete to da, kako to sad fokusirati se na Ameriku 100% da bi izvukli tu nekako njihovu taj njihov karakter, tu njihovu individualnu timu, kako god. Hvala. Ako sam razumao, delimično pitanje, kako to uraditi, pa svako je, i vi ste vjerojatno ekspert u nečemu, krenite od toga. Krenite od toga, vidite ko to tamo radi, stvarno ima jako puno od toga da nešto radite u nekom malom regionu, segment tog proizvoda da radite. Tržište ogromno i nezasićeno. Što dublja, manja niša, to bolje. Kad kažem proizvod, ne mislim samo SaaS. Proizvod može biti, vi nešto predajete, imate neki content, strukturirajte ga, sistematizujte ga i od toga napravite nešto što radi za vas. Znači, to nisu, stvarno na internetu može sve da se nađe, nisu arkanska znanja, samo treba malo discipline i u suštini napraviti tu odluku i malo se odvojiti od tog standardnog. Uvek je lakše da se vratimo na ono što radimo danas, to nam je bilo šta što bilo ko radi danas, on ima uvek najveći, ili ona ima najveći incentiv da nastavi to da radi, jer je tu najkompetentniji ja. Ali u nekom trenutku dolazi zasićenja i marginalna promena u onome da ste kompetentni više donosi, dešava se law of diminishing returns. Znači, investirat ćete x, a dobijet ćete sve manje za taj x. Zato mora se desi neka vrsta tranzicije. Jeste izazov, tako je, naravno. Da lako si vi to radili. Ja sam par puta iz hobija, da kažem, razvijao svoj neki proizvod sa par drugara i onda sam svjestan koliko je teško iz nekog programiranja za drugog zapravo, koliko je teško napraviti svoj proizvod. Da je to enormno više potrebno i energije i znanje i tako dalje. Vi pričate o transformisanju našeg tržišta iz outsourcinga u,
ako sam dobro razumio, razvoj softverskih proizvoda, pa da prodajemo licencu. Ali da li je naše domaće tržište ima potrebnu infrastrukturu u ostalim zanimanjima koja nisu samo programeri? Jer iz nekog mog iskustva, koliko sam bar ja vidim svijet, shvatio da mi u suštini nemamo jake ljude iz marketinga koji bi mogli da rade globalni marketing softvera. Naš domaći sales isto, da kažem, veoma nerazvijen, više na nekom nivou kao komercijalista u nekom tradicionalnom smislu, ali nema ljudi koji mogu da rade, mislim, ja ih ne poznajem, koji mogu da rade softverski sales, product development nam je isto, da kažem, dosta nisko razvijen. Mislim, te neke druge oblasti meni se čine da nam nedostaju, pored i ostale infrastrukture. Sad, moje pitanje je da li je moja percepcija u tome tačna ili pogrešna? Hvala, dobro pitanje. Tvoja percepcija nije pogrešna, ona je tačna. Mislim, percepcija nije ni percepcija. Ima drastično više development talenta koji na globalnom nivou je konkurentan nego bilo kog ostalog talenta koji je neophodan za razvoj proizvoda. Tako da, što bi ja rekao, opravdanje da to ne radimo je tu. E sad, bilo gde na svetu je neko napravio taj pomak. I isto nije imao infrastrukturu, pa je razvio infrastrukturu. Ona nikad nije s neba pala gotova i sad su svi krenuli da rade. Zato i pozivam na taj novi pionirski puš u preduzetništvu od svih. Da, nemamo te ljude. Možda, ako ti si pokušao vjerojatno da developuješ proizvod, je li tako? I da ga prodaje. To, sve sam da u suštini, jasno. Zato znam kako je prodaje teška jer sam je pokušao lično da radim. Jeste, jeste, dosta kompleksna. I koliko si naučio u tom procesu, recimo? Pa, u suštini, za neke te dvije godine kao neke hobi, avanture pored full time posla, sam naučio i kao developer više na tom poslu, ali sam naučio i kako razmišljati u salesu i motivisati ljude i tako dalje. Mislim, dosta sam naučio, ali još nisam, jako teško je prebaciti tu liniju gdje svoje vještine zapravo možeš naplatiti da profitiraš od njih. Jasno. E sad, možemo kažemo da si jako puno naučio u više nekih vertikala učenja koje kad se spoje imaju mnogo veću vrednost zajedno nego pojedinačno. E, sad zamislite da to radi 20% IT tržišta svaki dan. Za dve godine koji bi bio efekat toga. U konsolidaciji bi to bila vrednost koja bi mogla to da iznese, plus, naravno, novca ima, firme imaju novac, menadžeri imaju novac, vlasnici imaju novac, fali odluka, taj talent može se kupi u Americi. Konsultant se nabavi, radite s njim mjesec, dva, pet, vi sad to znanje znate, to ništa nije. Znači, intelekt naš stoji, mi možemo da ispratimo. Ne radi se o tome. Na internetu su dostupne stvari takođe. Ono što bih ja rekao, definitivno fali ovde, van znanja i da kažemo nekako da možete, neću kažem na ulici, ali u nekom startup smislu, na ulici da sretnete nekog ko je radio to, baš kao što si ti rekao, fali i dva, tri sloja VC sistema. Mi imamo, naravno, dostupne stvari, one su tu, ali možda još par igrača bi obogatilo sliku, ali kažem, ja smatram da je odluka i mindset ono što najviše fali. Jer kad to ima ovo ostalo, čovek manifestuje, nauči, nađe način, ali ako ne razmišlja o tome, sigurno neće naći način. Nadam se da sam ti odgovorio na pitanje. Hvala. Imaš jedno? Aha. Možemo sad, evo, bit ću... Tu sam ja, bit ću kod kafe. Hvala.